Zdravo ljudi, danas ćemo malo da pričamo o Windowsu i ko je najbolji Windows za vaš kompjuter ili laptop, svejedno. Ovako, znači, to vam se kaže u 3 reči, ali evo malo opširnije. Ovako, najbolje da uzmete XP koji je star, ali je dobar, da kažemo, znači XP ili 7. Zašto ne 8? 8 uzimate povodom ako vam je uglavnom laptop na dodir ili kompjuter, ne kompjuter nego vaš ekran na kompjuteru. Ako vam je na dodiru, onda uzmete tek Windows 8, zato što kad ubacite flešku, pišeće tap, a ne klik, tako da vi vidite. Sada, zašto ne Windows 8 na običnom računaru, znači ne na dodir, nego na običnom računaru? Pre svega, uočiti jednu sliku od Windows 7. Windows 7, da vam malo da vidim, ja imam Windows 7, ali dobro. Znači, evo, pogledajte kakav je Windows 7, kakav je Windows 8. Oni su bukvalno isti, samo što je na Windows 8 uklonjeno star dugme, što je veoma loše. I oni metro, zaista je lepo, ali ne služi ničemu, ne znam čemu on služi. Tako da, sad, ako imate XP, onda bolje bi bilo da pređete na 8 jer užima manje rama i to. Znači, ako imate XP i ne želite više XP, nemojte na 7 nego na 8. Ako imate 7, ostite na 7 i to je to. Tako da, to je to. Sljedeći tutorial će biti o BIOS-u. To je to, čao i vidimo se.